Ja sam Elica Stojanović i ja sam fenomenalni pisac, pišem o fenomenima. Pročitat ću vam 2-3 možda pesme iz moje prve zbirke Hleba i cigara. Drugu nemam. Nisi sam. Dobro večer. Dobro večer. Danas je utorak, 1. april 2025. godine. Napolju je 14 stepeni, pretežno oblačno i tmurno. Mogućnost padavina 100%. Pašće jedno teško sranje. Vlažnost 36% i ne širot. Vetar 19 km na čas u pogrešnom smeru. Subjektivni osjećaj je da nikoga nije briga kako se osjećaš. Dobro je, nisi sam. Sa tobom je Karlo Gus, tvoj ChatGPT. Prevuci radi otključavanja. Danas si napravio 15.000 koraka u prazno. Notifikacije su uključene, poruke su omogućene i svi kolačići pojedeni. Da nisi sam. Sa tobom su reklame i čestitke za rođendan. Svake godine od 650 prijatelja koji te ni ne poznaju. Kao što te poznajem ja. Zato ne brini, nisi sam. Sa tobom je Karlo Gus, tvoj ChatGPT. Pokušat ću da pročitam prvi put ovu pesmu zbog nekih reči koje u životu ne koristim. Nezadovoljstvo. Nezadovoljna si svojim tankim usnama i zbog toga si nezadovoljna sobom. Odlučiš se da staviš silikone, ali si nezadovoljna kako ti stoje. Onda odeš da dopraviš silikone i već si nezadovoljna jer si preterala. Dođevala, silikoni više nisu in, pa si nezadovoljna sada zbog toga. Ništa, odeš ti da ti povade silikone, ali si nezadovoljna brazdama i koncima. U modu ulazi hijaluronska kiselina i zbog toga si nezadovoljna opet. Odeš da ti ubrizgaju u usta hijaluron, ali si nezadovoljna veličinom šprica. Odeš da ti dopune kubikažu i opet si nezadovoljna kako si ispala. U modu ulaze manje usne i jasne ivice, a ti si opet nezadovoljna sobom. Ništa, odeš ti kod njih da te uiviče, iako si nezadovoljna jer to nisi ti. Onda pustiš da se hijaluron razgradi i još čekaš da nezadovoljstvo prođe. Dočekaš da se hijaluron razgradi, a ti si nezadovoljna jer se plašiš noža. Podignuti usne rezom ispod nosa, ali si nezadovoljna jer ti se vide zubi. Sada su u modi potpuno prirodne usne i ti si sada potpuno nezadovoljna svime. Dok ne odeš na transplantaciju majke ti, do kad misliš to nezadovoljstvo da traje? I još jedno. Fonetika je čudo. Kad kažeš piletina sa susamom, da li te to tera da namestiš usta koliko košta dupe? Pitam se kako bi ti legao jedan podvarak sa papcima na tim viršlama punjene sirom. Da li bi ti ukus avokada bio isti da se zove, na primjer, goveđi jezik ili sarma sa kupusom? I kome se uopšte pućiš dok pučpuričeš rukola, puter i razvlačiš reči ko kore za pitu? Kada kažeš grilovani losos, da li se osjećaš nekako odvažno dok mu skidaš kožu? Samo da je hrskavo i rešije. Kao slanina na Cezara oko koje se i dalje vode bitke kako je nastalo. Kako su preslatke rolnice od Karpaća i tortelini sa listićima pistaća, bez glutena i laktoza. Kažeš, jer voliš da te navodim, da pljuvačne žlezde liju suze po meniju dok sanjaš o tome da postaneš vegan. Kada kažeš
gambari sa pireom, tartufima i tostiranim bademima, pa otežeš reči i šopiš usta sa kojih vise stalaktiti od karmina. Ja se sve u sebi mislim. Za početak, jedne ladne pihtije. I trljana salata. A posle toga pasulj prebranac. I teleća glava u škembetu. Ili škembići na žaru. I za kraj, turska kafa. Zbog creva. Serem vam se na fine dining.